kad a iskulirao sam prvi put, nema veze, gotivim ga zemljak mi, aj, nema veze. Sada da dođe nešto mi kažete, brate. Onda posle Saška i Sanja, pa Saška i Žuti. Sad se Sanja sa Saškom? Da. Šta? A, to se tuk. Jer pala ova na provokaciju? Izgubila je meč. Dobila je Jana. 20. Ja mogu Milana ti zamolim, pošto sam ja kod gospodina Miće Ložača u ekipi. Da se slučajno ne desi da zbog nekog ovako šestanja... Idi, ponesi jednu vodu, ljubim te. Učava se mečno sad. Ponesi jednu vodu. Ne, sam u Sanju da mi dali okej. Pa naravno da je okej, boli u kuru. Ponesi jednu vodu. Vodu i... Čisto ono daje neki znak, ono, znaš, kad... Vodu ja čekam red. Dobro. Kad bi bio ranjen, krvi bih ti dala oba svoja oka, kad bi bio slep. Dajte moderne stvari. Dajte i ove pesme. Jeli, jesi bila tu kad se Saška svađala sa Sanjom? Sa Sanjom? Da nije ovo prešla granić. Rekao da nije prešla granić. Penicilin. Što me udaraš još? Penicilin. Ajde. E, mogu ja da probam da serviram? Ja ne znam i kako se servira ovo. Milan i Vojke. Ajde vas dvojica, završite to. Milan i Vojke. Pustite neko od Đanija pet. Ja ne znam ovo, ja bukvalno ne znam da udarim ovo. Kako se ovo drži? Kako se drži ovo? Teo, ti to znaš, ja pretpostavljam. Čekaj, nikad nisam igrao u životu. Ajde, kažeš šta se zaključalo. Ne znam, probao sam da je lupim. Držiš ovako, reke da ti pusti ovako malo. Evo ovako. Ne, dobre, rekla sam sa njim. Ako naleti na ovamo, samo okreš ovako. Bojite da ti nikad reka ti stoji ovako, neko ti je. A ko je mene nije ni svala nikoga? Maco, ne, pismo je bilo. Pa pismo je bilo. Ne, ali pismo nije bilo da pirisam. Saška, dragi, ne, ti gari. Saška, pismo dolazite za sto. Pismo je zvonilo. Da, da, da. Ne znam, sledeća igra kad bude nije bitno. Neću. Ovo se ne tiče vojske, tako da mogu. Ne mogu da boj, ali... Pošto ste vi već odabrali, ne odabrali ne, nije ni bitno. Ajde, bacaš lukom, ajde. Baš mi moramo. Šta? Bacaš, nisam čuo. Sano, bacaš lukom lukom. Sano, ovako bacaš.
te fore. Te, za, te užasno primi džukačke fore. Dok smo kao imale poštovanje jedna prema drugoj, dobro. Ja sam joj rekla, svađaj se s Ne moje priče. Naravno. Tako je. Znaš, to kao prijatelji ovo ono. Koji bre prijatelji? Koje poštovanje? Ali meni je to fascinantno. Na kogod se po... To je pod jedan, ono. Pa onda ide dalje repertoar. Ovo je... Prviš 5 minuta, gotovo. Bravo. Mali vode dodajemo, gotovo. Da, malo još vode dodajte. A ja. Sad ja hoćuš. Potrebu... Doktor se vodi. Da. Doktor ne znam. E, ja volim... Ovo ja volim da kuvam. Pola! Da, pola, vruće. Ja volim da kuvam. Ne znam šta ne volim. Saro, ovam, napred, napred. Saro, napred, napred. Pura stopu. Pura stopu. Na sto, na sto. Vrati svoj isti. A uleba ste jebočki, se ti zabavljaj. O, opa! Opa! 3, 2, pusti na padu. Alo, alo! Sad polako. Na zidje lopca pusti. 3, 2. Koji je? Sada ne znam ja. Lice. Lice nešto lepo, a? 6-3. Ajde, 4-2. Ajde, ajde, ajde. Alo, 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 mače tamo. Kaži, ne znam. Vidi sad. Pa kako je? Pa ne znam. Pa ne razmišljam. Sa strane. Ne odgore. Saro, Saro. Ne ti bre. Ne zbunjuješ, pusti da radi. Ajde, pije tri. Saro, sa strane. Čujem ja da se straneš. Čujem ja da se straneš. Dobro, čekaj, sad bacim. Pa sa strane! Aj, pustite da ona igra kako hoće. Pustite, da pustite me da igram kako hoću, jedno držim ovo. A kako li još sa strane i od napred? Čekaj. Kako si malo pre? I vidi sad. Je li ovo loše? Ajde, sedam, sedam. Ok, malo ću da je ovako. Žuda! Žuda! Dobro, neko da kače cvijeće. Nego samo ima ovako sunđer i on sam ovako pravi. Uši sam, on to skraćuje. Ja nisam... To je jaka si blendava, Bože. Ne se svi, ova si nema potrebe. Gotovo! Koja pobedio? Pobedila si! Ajde, malo je tako! Još je spesio. Ne, ona je pobedila. E, ja prekajte! Jednu igru nisu izgubili kad sam ja bila u ekipu. Znam da sam ja. Ti! Ču nagradu! Hvala. Znaš o poligon nisi pravi. Mrzi kad ne zna nešto, eto, razumeš? Takva se. Tezija, oko nas je tezija, da te oči zaborali, treba mi amnezija. Oko nas je tezija, da te oči zaborave, treba mi amnezija. Amnezija, amnezija.
Bravo Production, dajte nam novitete samo. Ajde novo, dajte nam novo od Relje, Raste, Đale, Bube, Maje Berović, Emine. Ajde, Production. Ajde vas, dvojica, brzo. Daj, overeno, Đanija, overeno. Donja, bravo. Smarate svojim pesmama. Jako smaraju. Ovi pesme su svaki put na žurke, dajte nešto, brate. Daj obereno, Đanija. Opa, ko živim. Matora! Alte Kelje. Matora, si s nama, kod Miče. Šta ću vam i da ove gume, s ove što zove za poligon? Oće li? To je još fali. Fali nam ova... Marija. Te okay. Ajde. Dana ja u shopping svoje posla gledam. Ali ne volim. Džabe sa sve. Molim. Sve džabe. Kako možeš da kažeš ne volim? Kad te volim najvišće. Sve džabe. Nije ništa džabe. Nije ništa. Volim tu život. Tako je bre. Pojačaj. Pojačajte. Dejek. Ja sam primer svoga roda, samo Boga bojim se. Kroz zidove idem glavom, majka ludog rodi me. Gde je gužva, eto mene, nikada ne štedim se. Nisam znao da sam spravo. Imam strah, kako ću bez tebe, naopak poživim, kako da se smirim, propadam prodereno, od tebe je odvereno. Tebi da se vratim, greške mi naplatim, živeš umereno, reci se je oprošteno. Deri! Ja sam primjer naše krvi, srce uvek vodi me. U nevolji i
pretela sam, iznervirala sam se, nije bilo tebi namenjeno, bilo u desu, ovo mi jebe mater, razumeš? Neću se svađam oko tih gluposti. Ok, hoću, samo te ljubim i idem. Dobre, kako je? Koji je rezultat? Meču. Bilo 5-4. Dobre, ovdje imam pamet 99. SMP. Obila... Ako je dobije Zorana. 7-5, znači Zorana dobio. Aha, ja Nema veze, šta nema veze? Mora pas lopta na sto. Ne bre, oni mogu kupiti nekome lopta dole. Ovo je pusti lopta. Nema tu da se ne guči, brate. Teodoro, se dobro nosi da pa. Šta ti? Znači, lopta, sam te povodim. A ko ne nauča blesti se? Lopta mora da ti u sto. Nemoj, prosto, ne možemo svi da znamo. Ja te uči da nauči da ideš, ne započe blesti. Ajde. Znači, lopta mora da opati isto oko. Ako ide van stola, pusti je. To je tvoj poen. Ajde. Danas je bez veze sada dva poena. Znači, ako ide van stola, pusti lopta. Kad padne od sto, tad je vraća. Ajde. Ajde. 7-2, ajde. Ona skeli. 8. 9. Šta me jebete, pre si, ajde. 10, ajde. Stani, polaži, ajde. Ajde. Gotovo, Ponosirači. Prijatno dođenja, kraj. Ne, gol je dan i gotovo. Gol je mi sada. Ne igrate, ovo je izgub pobjedan. Ko ide dalje? Ajde. Mi želimo da naučimo. Pa pobjedan je uzeti.